Došli u scenu. O njoj smo pričali kada je od zakazane jedne došla do tri Beogradske arene. Potom je priredila isto toliko spektakularnih koncerata u Sarajevu, ali i Nišu. Međutim, ono što je rekord je pet zagrebačkih arena. I to je vest ne samo naša, već se ova vest našla i u Hrvatskom dnevniku. Mi smo iz dana u dan pratili mladu muzičku zvezdu Aleksandru Prijović, pa vas tako u minutima koji slede vodimo kroz rekapitulaciju koncerata u Zagrebu. Kako su izgledali njeni kostimi, ko su i bili gosti, ali i to ko je došao da je podrži iz prvih redova. Aleksandra Prijović ekskluzivno govori za Blitz TV. Na koncertima u Zagrebu pola estrade. Hrvatski mediji uspeh pevačice porede sa Čolinim i Breninim. Ona od svojih suza radosnica ne odustaje. Vikend za nama obeležila su tri od pet koncerata muzičke zvezde Aleksandre Prijović u Zagrebu, koji su bili, kako kažu, sabirno mesto idealno za popis stanovništva u Hrvatskoj. Srdačan doček u Zagrebu, emotivni momenti sa suprugom Filipom i naslednikom Aleksandrom, kako je izgledala tonska proba, šminkanje i posljednje pripreme pred spektakl, ali i stajlinzi koji vrede milione. Ostalo je samo 24 sata do početka prvog koncerta Aleksandre Prijović u Zagrebu. Mi se nalazimo ispred hotela, a ona će stići za nekoliko minuta i uskoro ćemo saznati kako se ona osjeća pred sam početak. Aleksandra je stigla sa sinom, a dočekao ih je Filip. Mali Aleksandar se obradovao tati, a pao je i poljubac bračnog para. Banka još kod mene, ja ću da ih platim, ja ću muke da ti skratim, a da vidiš kako mogu ja to. Večeras održava, ovdje vidite u pozadini Zagrebačku arenu, održava se prvi od narednih pet koncerata koje će ona održati u ovoj areni. Aleksandra Prijović je naravno spremna, sinoć sam bila sa njom da obiđemo arenu, da ona vidi da li je sve kako treba i da li je sve po PS-u, jer smo navikli od nje da je ona perfekcionista, kao i mi, ali smo isto tako navikli da ja pratim sve onako iz prve ruke i da vam prenosim. Aleksandra, evo tonska proba je gotova, sve zvuči, izgleda impozantno. Kakvi su tvoji prvi utisci onako? Pa ja sam sinoć bila ovdje u areni i uvek kada dođem u taj prazan prostor shvatim koliko je to veliko i šta se u stvari dešava. Tako da očekujem da će biti lepo kao što je bilo na svim koncertima do sada i ja sam jako lepo raspoložena. Iskreno, nisam se baš naspavala što ću sada da uradim, idem da legnem još malo da odmorim i spremna sam za večeras. Sinoć kada si ušla u Zagrebačku arenu, koje su to onako prve emocije onako preplavile? Mislim, to je verovatno neki poseban osjećaj, večeras će tek biti, ali pretpostavljam da je to nešto onako specijalno iz tebe. Pa u koji god veliki prostor ovako uđe, mislim, to je za svakog pevača veliki uspeh i naravno da... Da, kada smo majke i ja ušle, baš sinoć zagrnuli smo se, kažem, ja mama vidi gdje smo došle. I svaki put, ako gdje god da odemo, gdje god grad odemo, ona je tu pored mene, naravno cijela moja porodica, i onda baš komentarišemo uvek kako ne verujemo što se sve dešava. Da li ima treme? Nemam za sada i sigurno da je neću imati do večeras kada budem trebala da izađem. Još malo i sve je spremno za spektakl. Aleksandra je zapalila masu energijom i emocijom. Stajlinzi su san mnogih žena. Prija je ostala verna brendu Aleksandar McQueen, pa je ponela i neke komade za koje je iskeširala više od milion dinara. Već tri dana Zagreb se trese u ritmu dam, dam, dam. Međutim, nije kraj. Publiku koja dolazi u Zagreb iz cijelog regiona, Aleksandra Prijović čeka na još dva koncerta. Pored njenih hitova, publika uživa i o hitovima njenih kolega. A evo ko je tokom dosadašnjih koncerta pevao sa njom rame uz rame.
Preko 20.000 ljudi u Zagrebačkoj areni nestrpljivo je čekalo da Aleksandra izađe na binu. Kao i na svim prethodnim koncertima, tokom turneje od istoka do zapada, spektakl je otpočela pesmom Za nas kasno je. Aleksandra se pojavila u dugačkoj srebrnoj haljini, a publika je istog trenutka sa njom zajedno u glas pevala dobro poznate stihove. Gosti na koncertu i ovog puta nisu izostali, a prvog dana uz Aleksandru je bio i Aco Pejović. Trenutno se nalazimo ispred backstage-a. Aco Pejović je upravo završio svoj nastup sa njegovom kumom Aleksandrom Prijović, tako da ulazimo da vidimo kako je bilo. Aco, evo, kakvi su prvi utisci? Evo, upravo Sabine sa vašom kumom Aleksandrom. Kako je bilo? Pa sjajno, kako može da bude? Ona je, već sam pominjao mnogo puta, ona je neko koje je zaista od sebe napravila brend ozbiljan u tim godinama, ali sad ljudi kao pitaju mene, a kako ti to, kako ti to sad, ona 3, 4, 5, arena, ono, zašto? Desio se moment, ulagala je, svi mi znamo koliko je samo u spotove, u pesme, u ljude koji su radili oko nje, ekipa, cela. Žena je ulagala, borila se i napravila to što jeste. I ona to zaslužuje punim pravom. I ja sam uz nju, ono, punog srca, zaista sam ponosan na njom. Šta je ono što je vi nekako od samog početka njene karijere govorite, da se ona može toga pridržava i dan danas i da poštuje to? Pa obično, promukla sam kako ću, šta ću. Pirakiju. Najbolji lek za sve. Da, ali jedno, da, šalim se. Pa nema tu šta, ja samo kad je prvi koncert bio u Beogradskoj areni, to je taj prvi njen veliki koncert. To znam da sam joj rekao samo, moraš izgurati, znam po sebi, posle svih koncerata i svega, samo da prođe ta prva pesma. Ali to je, znači, kad je prvi koncert. Samo da prođe ta prva pesma, da otvoriš ljude, publiku, da otvoriš, da im daš sebe, onda si ti njihova, oni tvoji, tu kreće onaj feedback njihov, ti njima, oni tebi, energija i tu, nema stajanja. A pored Ace na bini, rame uz rame s Aleksandrom pevao je i Željko Samardžić. Kakav je vaš sad osjećaj kada ste dobili njen poziv i sve? Ja sam vrlo odgovoran čovjek i baš dok smo putovali ovdje, rekao sam da imam osjećaj da sam odgovorniji kad moram izaći otpevati dve, tri pesme nego ceo koncert. Aleksandra je jedno drago biće, ona mi je zaista od prvog trenutka kad sam čuo, odmah sam shvatio o kome se radi, da je to odlična pevačica. Kad sam je upoznao, shvatio sam da je jedno divno biće. I želim joj svaku sreću od srca i uspeh. Ja sam večeras tu ne kao čovjek koji ima neki duet zajedno sa njom, nego neko ko joj je bio podrška od početka. Nekako nije se skoro pojavio neki mlada pevačica koja je postigla takav uspeh. Nekako se, kao da se ovo čekalo. Pa, ona nije preko noći sve ovo stvorila. Ona je dugo radila i naporno na raznim mestima. Znate, zanat se peče i u kafanama, i u restoranima, i na raznim mestima. Ona je stekla takvo iskustvo da je ona sad u stanju da uzme mikrofon i da peva 10 sati bez prestanka različit repertoar i različite pesme. S time se mogu pohvaliti samo veliki i najbolji. Ona je ušla u tu ligu najboljih. Nikad je niko neće izbaciti iz te lige, ja sam ubeđen u to. Nakon uspešnog prvog koncerta usledio je i drugi sa isto toliko žara i energije. Drugog dana gost na koncertu bio je Lexington Band sa kojim je Aleksandra izvela njihov zajednički duet Dođi sebi. Potpuni haos nastao je kada je krenuo hit koji je definitivno obeležio 2023. godinu, Dam, dam, dam.
iznenađenje mnogih na bini se pojavila i Milica Todorović, koja je zajedno s Aleksandrom otpevala svoj hit Tri čaše. Trećeg dana Aleksandra se pojavila u kratkoj zlatnoj haljini pred novih 20.000 ljudi koji su jedva čekali da koncert počne. Kao gost ove večeri izašao je MC Stojan sa kojim je Aleksandra snimila duetsku pesmu Šta bi pre 7 godina. Dugo se spekulisalo da li će njena drugarica i koleginica Teja Tejrović biti jedna od gošći na koncertu, a na oduševljenje mnogih to se dogodilo na trećem koncertu u Zagrebu. Njih dve su zajedno otpevale Tejinu pesmu Budalo. Posle spektakla za pamćenje, Aleksandra je sumirala utiske u Zagrebu. Okupila je pola estrade tokom koncertne turneje. Porodica nije propustila ni jedno veče, a njena baka je moderna baka koja je sve snimala za društvene mreže. Kako je reagovala kada su njen uspeh i popularnost hrvatski mediji uporedili sa Brenom i Čolom? Ali na to da je bila u vest u Hrvatskom dnevniku, pogledajte u prilogu koji sledi. Novinari iz Hrvatske uporedili su Aleksandru koja je napunila čak 5 zagrebačkih arena sa velikim zvezdama, Lepom Brenom i Zdravkom Čolićem, i poručili joj da im je stala rame uz rame. Često me pitaju isto, a ja mislim da nikada neću biti svesna šta se dešava i ovo je zaista veliki uspeh i ja sam jako ponosna na ceo moj tim i uvek kažem sve ovo ne bi bilo moguće bez moje publike i naravno ljudi sa kojima ja radim. Prija nije mogla da sakrije emocije tokom spektakla u Zagrebu, pa je bilo i neizostavnih suza radosnica. Hoću da kažem za te suze. Počeli su nekako i da se šale već kad je to plakanje u pitanju, ali kao što sam rekla i publici, i vama i njima i svima želim da plaču od sreće kao što sam ja večeras. To su neke lepe emocije i kada ostvariš nešto o čemu si maštao i kada publika ovako peva svaku pesmu i kada ti šalju tako neku emociju, nemoguće je ne zaplakati. Aleksandra je na koncertima imala mnogi goste. Tako reći, okupila je pola estrade. Kogod da izađe od mojih kolega, ja se pogubim u tom trenutku i pogledam, gledam i kažem, mislim u stvari u sebi da li je ovo moguće, šta se dešava. Tako da, kada se vratim samo nekih 10, 15 ili 20 godina unazad, kada sam bila dete i slušala njihove pesme, pa možda čak i ovi koji su malo mlađi, ja sam opet nekako bila i dosta mlađa od njih, jako mi je lepo kada te pesme koje sam jako voljela kada sam bila dete pevam zajedno sa njima danas na svojim koncertima. Mesecima je tema u medijima, na društvenim mrežama, ali i u Hrvatskom dnevniku. Sve sam mogla da očekujem, ali to ne. Da se pojavim u dnevniku, za mene i za sve oko mene je to bilo nešto neverovatno, nešto što niko nije mogao ni da zamisli. Najslađi i najmlađi gost u Zagrebu bio je njen naslednik Aleksandar. Kada sam se preslačila, došao je kod mene i rekao, mama, ja sam spremna da izađem na binu. Čekaj polako. Pošto drugi blok otvaramo sa pesmom Dam, ja sam mu rekla čekaj, sledeći u trećem bloku, evo izaći ćemo zajedno kada bude pesma Zvuk tišine. Ne, ja hoću sada, jedva sam ga nagovorila da sačeka i on je sve vreme sedeo i čekao da ja završim drugi blok da bi izašao sa mnom u trećem bloku. Na svim koncertima najveća podrška joj je bila porodica. Aleksandrina baka je uživala i sve snimala. Moja baka je Inda baka. Ona ima Instagram, ona ima Facebook, tako da
Ne čudi me ako je tako bilo. Tokom leta bilo je gde je prija, tu je kiša, a tokom jeseni i zime gde je prija, tu su i suze. Ali one najlepše iz srca, jer pevačica koja je ovih dana tema svih medija zbog svog vrtoglavog uspeha ne može da obuzda svoje emocije. Oni koji su je najbliži šale se sa njom na ovu temu, a on od suza ne odustaje i želi svima da plaču iz istih razloga. Aleksandra ni ovog puta nije mogla da sakrije svoje emocije, iako je i sama priznala da se mnogi iz njenog tima šale na račun njenog plakanja. U jednom momentu se zahvalila i svoje tetki koja je bila u publici. Danas si bila teško. Sinu Aleksandru posebno se dopala velika scena, pa je na nekoliko koncerata izašao da pozdravi publiku zajedno sa mamom. Tako je bilo i u Zagrebu. Da uživa u koncertu Aleksandre Prijović u Zagrebu, na iznenađenje mnogih došla je i njena koleginica Milica Pavlović. Milica je bodrila Aleksandru iz publike i đuskala uz sve njene pesme, a u jednom momentu Aleksandra joj se obratila Sabine. Neko ko ga mnogo cenim i neko uskoro kreće, takođe svoj prvo koncert na turneji. Ja bih vas zamolila za jedan veliki aplauz za Milicu Pavlović! Visoke potpetice su joj u jednom momentu očigledno zasmetale, pa se Aleksandra nije libila da se reši muka i koncert nastavi bosa na bini. Na konferenciji za medije karijeru Aleksandre Prijović poredili su sa legendarnom Lepom Brenom. Evo kako Breno objašnjava Aleksandrin uspeh. Veliki uspeh. Ljudima je bila potrebna jedna devojka koja je... Devojka koja je naš. Devojka koja je mila, devojka koja je draga, koja se ponaša normalno, koja nije previše gola. Jer mislim da je ljudima zaista već previše i primitivizma i golotinje i potreban im je neko ko negde liči na njih. Ipak Brena navodi da je porodica najbitnija jer je ona tu i kada je lepo, ali i onda kada nije. Jer moram reći jednu stvar. Svi ljudi koji su doživjeli i uspehe i neuspehe, uspeh delite sa mnogo ljudi. A kada je teško i kada imate teške trenutke, onda se to deli uvek sa najužom porodicom. Meni je bitno da smo mi na neki način svi zajedno i kada je dobro, onda je lako. Kada bude teško, onda će to biti onako čisto samo familija. Tu se isplačemo i napravimo novu strategiju kako obrisati kolena, kako obrisati suze, ne znam, krvave, suzne oči, ovo ono, 1, 2, 3, 5, 10, život teče dalje. Ono što je interesantna činjenica je da će Aleksandra Prijović u Zagrebu pevati gotovo pred 100.000 ljudi. Ipak ona ne planira da stane, pa nas i u narednom periodu očekuje nastavak njene koncertne turneje od istoka do zapada. Mi ćemo biti tu da vam sve detalje prenesemo. I ovim završavamo današnje izdanje Scene. Budite sa nama i sutra.